Ne, neću puši kurs, ne kažeš to, šta? Što tako razgovara, kad vidiš? Pa najlakše reći puši kurs. Pa ne, šta drugo, pa šta treba? On tako priča, kraj, šta? Tako priča sa svakim. Tako surovo kaže, tako kaže, kraj. Ništa tu nema loše, niti nešto tu ne prokazuje. Priča tako, kraj. Možda je to malo, za reko uvo nije, umilja to on tako priča. Ovo arogantno kaže. Tako ceo život stvarno se neću menjati zbog Nenada. Ja te kad si nekada se menjam zbog Marka Đedovića, druže, nisam ušao reality. Ja tebi nisam zamerio ništa. Ja tebi nisam zamerio ništa što kažeš. Nenade, nije Nenade, vjerujem da nije. Ja tvoj način komunikacije mene zabole dupe, meni to ne smeta. Meni možeš pričaš kako god hoćeš. Ja nisam iz kompleksa, meni možeš kažeš šta god hoćeš. Mene to ne pogađa. Ja nek sam iz kompleksa. Ali ja nis, mene ne interesuje. Ne može se pričati mene to ne interesuje. Nekima, možda mi kažeš šta god hoćeš, kako god hoćeš. Mene baš briga. Ja gledam suštinu izlaganja. Ne slušam terminologiju koja će me da, pogoditi ili neću pogoditi. Da, ti sebe postavljaš ovdje kao da si najpametniji čovjek na svijetu, tako pričaš sa mnom. Pa ima pravo da misli. Pa ima pravo. Pa i ti misliš da si pametniji. Ne, mislim pa da imaš pravo. Pa ne misliš, rekao. Ne misliš. I ti misliš, ja nemam ništa protiv toga. Ti ne imaš mislim pravo da sam najpametniji daleko od toga. Ja nemam ništa protiv toga, ti imaš pravo da misliš to. Da, imaš pravo da tako misliš. Ko svojim izlaganjem ubedi masu da je u pravu, pa je nepametno. Pa to su najgluplji, onda ljudi su najpametniji. Jebeš i masu, druže. Ako ćemo realno. Ko ubjeđuje masu godinama da je najpametniji. Ako ćemo realno, najgluplji ljudi je prošle godine ubjedio masu. Da je najpametniji i najbolji. Na koji način? Tužna priča. A što to misliš da je najpametnije to? A ne, kažem. Nešto narodno. Za reality, da. Pa živo misliš ljude ovdje što slušaju? Ako pričaš realno. Ne, pametan čovjek izađe mirne glave. Bez gluposti sa novcemo, da. Zavolja, to pametan čovjek radi. A ne kao pobednik sa plastičnim rečom. To veze s mozgom nema. To ću reći. To su simpatije za drugo. Ovdje, ja ovdje pričam o ako imaš ti izlaganje... Ali ne možeš ni ovdje vidjeti realno stanje jer ima mnogo navijača. Gledaj, ako sam ja tebe ubijedio da je moje izlaganje okej, mene je drugo, da. Ako ti i ja imam, ali ti kažeš koju masu više ubijeti. Ne može sve ubijeti, ali ako je većinska... Terminologija izgovora, izlaganje, obrazovanje, sve je nebitno, bitno je suština šta si ti rekao i ko je to shvatio. Ti možda mucaš, govoriš, mislite i da kažeš da kreje pojma. Ja sam ovo shvatio. Imali Divna, DNK i Marko podršku? Pa to znači da su pametni ljudi? Ne pričamo o podršci, nego da te razumeju pametni ljudi, ne budale. Shvatio sam i tebe, a shvatio sam i njega. To ja i ne kažem da pametni ljudi imaju podršku. Nego sam ja mislio da je Mićo to rekao. Ja to nisam ni rekao. Ja sam upravo rekao ko je prošle godine onda naveo ljude. Ja sam tebi rekao nije pamet da se malo pušti odmah. Glasanje simpatija. Ja tebe volim, možda budeš najgori, voli me kurac. Ja čovjek znači kod tebe šta je dobro i to... opravdavati što glasam za tebe. Tako je. A neko ko je najbolji traži najgori to opravdava što je najgori. To dvije različite stvari, ovdje pričam ubjeđivanje. Ako ja tebi objasnim kako je došlo do reciklaže ovoga da ovo postala ovakva flaša, ja ti objasnio, to je moja pamet, nije to budalašna. A to da li će narod razumjeti kako je to nastalo ili nije, to je druga stvar. E sad neko je vičan tome, a neko nije. Pametan čovjek koji nije vičan se povuče i čuti i sluša i primi informaciju i onda poslije snima rata. Budala se ulazi u razgovor, postaje, kao što kaže, nedefinisan, neobjašnjiv. Kapiraš, ispada lud. Dobro, a izvrgnut ruglu. Smeje se narod. S tim što sam teo da kažem i da... Nenade, samo ću još drugo što nas se druži i bili diskvalifikovani za tri dana. Nenade, jedna rečenca, Nenade. Ti si samo sinoć pogrešno prikazao svoje prijateljstvo s matom. Ništa, samo to ništa, ništa, okej. Okay. Ti imaš pravo da bude sa njom 27. kod da bude... Imaš pravo da... Ti se to kažeš, da, ja sam za vezu. Bolite kuće, šta? Šta je problem tu? Ali nisam ja nikad pričao. Ja kao ne bolite kuće. Ali da jesam, rekao bi, ja nikad pričao nisam. Ali nikad nisam pričao. Nikad nisam pričao o Anđelu i Sanji da trebaju da se mogu i to. Nikad nismo potegli temu. Eto, ako ćeš... Okej, okay, ja ti vjerujem to, čovječ. Majke me, nikad. Okej, okay, ali ja samo kažem... Da smo potegli kao što smo potezali temu za Frana i to, ja sam to matoro i sada. A sad, nikad ne, da, sinoć je samo rečena, sinoć je rečena samo jedna riječ pogrešna, odmah matoro skočila, vi ste ušli uz nesvog svađu opet. Ali jel do mene? Ja bih stavio tačka. Pa do prijateljstva, ne do tebe, kapira. Ni ovdje, gledaj. Nemoj vezati ti sebe, samo prijateljstvo je ti i ona. Dobro, šta hoćeš da kažeš da ona voli zbog realitija to malo? Ne razumiješ, tako znači, Nenade, prijateljstvo se vas... Ne, nego da ne postoji prijateljstvo. Razumiješ? I nemoj ti sada, da vežeš, nemoj ti sada, da ti vežeš sada, ako je loš, nemoj ti sada, da ti
tvoj intimni osjećaj prema nekom. Ne znači da si ti loš čovjek kako je prijateljstvo loše. Kapiraš neke stvari čoveče. Ne, ne, da imaš četiri. Znam, znam. To će da priča. Da, ali zašto se postojalo kao da sam ja taj koji je... Šta, problem je što on ne može se pomiriti s tim. To je glavni problem. S čime? Pa s činjenicom da vi možda i niste baš prijatelji kao što se može predstaviti. Pogotovo posle te pozadnje koju imate od Zadruge 2. Ja se slažeš? Da, brate, tako sam ja i Gastuzu prešao jednom preko nečeg, drugi put kad je zasuro, ne možemo... Ali u prijateljstvu se ne prelazi ni preko čega, nego se razume s ljudima. Pa da, kod ljudi koji su, kod kojih ne moraš non stop da vagaš svaku reč, šta ćeš, kako ćeš. O tome sam ti pričao iz svog života. Upravo, ali o tome sam ti pričao. To se ne dešava. A to ja kažem. A jel ja vagam ovdje? Nema vaganja s prijateljstvom. Pa to sam rekao malo pre iz svog života i on se nešto iskomplicirao i skočio na mene. To sam ja upravo rekao njemu na svom primjeru jer ne mogu na njegovom, ne znam kako se zovu i prezivaju njegovi pravi prijatelji da mu napravim paralelu. Nego sam napravio u svom životu. Što znam. Ali da, to ti kažem. Ali ovdje, ako izađe klip, mi ne možemo pričati. Znači, te bra, nije do mene. Razumeš? Nisam to primetio, osjećam nisam pravo. Pazi, šta ću da kažem? Jebo to! Zagrliš Frana, Fran pravi ronča. Rekao, Fran generalno mrzi. On voli da kad je on pun ljubavi, on dođe zagrlite. A u bilo kojoj situaciji gde Fran tebe ne zagrli,